Poznato je da deca u dijaspori imaju problem sa srpskim jezikom. Mi u školi učimo nemački, ali je jako važno da znamo srpski. Zato smo došli u prosvjetnu školu srpskog jezika. Ovdje ćemo im postaviti 3 pitanja. Ajde da vidimo šta su odgovorili. Šta je tolerancija? Pa kada nismo rasisti, kada smo dobri jedni prema drugima i tako. Pa za mene je tolerancija to znači kad nekog tolerišeš da ga prihvatiš onako kakav jeste. Ne znam. To je kad smo dobri i dobri smo prema drugima i to je to. Ne znam. Kad si dobar prema nekom. Kad nikog ne mrziš. Kad nisi loš. Kad nešto dobro uradiš. Kad si dobar, kad nisi nemeran i da. Tolerancija je ljubav. Šta je za tebe ljubav? Ljubav je kad nekoga voliš ili ako on tebe voli. Pa kad voliš mamu i tatu ili kad se neko voli ili onako nešto da dobro uradi. Ljubav je jednostavno nešto što se jednostavno stvori oko nas da nikako ne primetiš, nikad se, ne znam kako da objasnim. Kad ti nekoga voliš ili kad neko tebe voli. Kada je neko dobar prema nekome ili kada nekog voliš. Kad tebe neko voli, jednostavno ljubav se samo iz ničega stvori kod nas, jednostavno. Pa kad su ljudi nežni prema njima. Pa to je kad voliš nekoga, to svi osjećamo i pa to je to. I kad deliš sa nekim. Kad se voli mamu i tatu, babu i dedu, tetku i tecu i tako dalje. To je nešto što svi osjećamo, postoje različite vrste ljubavi. Šta je za tebe otadžbina? Pa moja otadžbina je Srbija, pa ne znam, nedostaje mi, ja sam tamo rođena. Otadžbina je ono odakle su moji roditelji i odakle su roditelji mojih roditelja i moja otadžbina je Srbija. I gde dolazi baba i deda, tata i mama i tetka i teća i tako. Od ti dolazu mama i tata i baba i deda ili gde si se rodio? Tata, mama, baba, deda, stric, strina. Pa to je odakle su ti mama, tata, baka i sve to. Moja otadžbina je iz Srbije. Pa odakle odakle moja majka i moj otac i odakle sam ja. Odakle dolazu majke i baba i dede. Odakle dolazi tvoja familija? Od koga, odakle ti dođeš ili tvoja familija. Za mene je otadžbina Srbija. Za mene je tolerancija kad prihvataš kad je neko drugačiji. Za mene je ljubav najlepše osjećanje, zato što ako nekog voliš, uradiš sve za njega da bude srećan. Otadžbina je za mene zemlja u kojoj sam rođena, a to je Srbija. Tamo su svi ljudi koje ja volim, kao moja porodica i moji prijatelji.